šta smo, dragi moji, danas radimo recenzije ove knjige i ove knjige. Ove knjige. Prva knjiga jeste Cruella. Prvo sam pročitala knjigu, posle toga sam ogledala film. Knjiga i film, naravno, liče. Naravno da liče, ali postoje neke stvari koje su promenjene i postoje neke stvari koje su, na primjer, u knjizi ovakve, a na filmu drugačije. Postoje stvari koje su, naravno, iste. Prva stvar koja se meni nije dopala jeste ta što je film nekako previše mračan. Ja sam mislila da će to više biti u stilu Đavo nosi Pradu. Mislila sam da će biti mnogo više lepih modela haljina, da će glavne junakinje biti obučene u nešto baš modernije, ali vidite, oni su uradili ipak da to rađeno nije tipa u 2000-im godinama, nego tipa ranije. I onda danas su modeli haljina trebali su biti drugačiji. Što se tiče kako su sve to preneli na platno, mi se iskreno nije toliko svidjelo. Da, naprimjer, što se tiče glumaca, onaj buckasti imao je toliko promašaja, u smislu kad glumi, provali se, znači ono kao bude kao, vidi se. Da li to zato što nisu možda imali dovoljno budžeta da uzmu bolje glumce, ne znam. Ne pričam sad o glavnoj glumici i njenoj majci, već pričam o onim dvojce najboljih prijatelja. Uglavnom, neke stvari su bile dobre, neke nisu. Iskreno, ja bih to drugačije odradila i moja maštar može svašta, tako da kažem. I kod mene u glavi je sve to izgledalo mnogo lepše, mnogo drugačije, mnogo raznobojnije, bedrije. Previše je mračan film, ajde tako da kažem. Nije onako... Mislim, okej, kapirana treba tipa da bude mračna, ali ono je bilo previše. Mada dobro, to je ipak kako režiser vidi. Vidi to što je napisano, on to tako i snimi. I to je što je. Zato preporučujem više knjigu nego film. I prvo obavezno pročitajte knjigu, pa mi onda recite svoje mišljenje ispod ovog videa. To što se tiče Cruelle. Što se tiče Donato Carisi Podkašik, to jest Šaptač, da se tako prevodi. To je jako teška knjiga, to je knjiga, znači ovu sam pre 3 dana pročitala, sinoć sam pogledala film, ovu sam završila juče, a prekjuče sam počela čitam poslove. Tako da, ova knjiga je jako teška, ova knjiga je za one koji imaju jak želudac, ova knjiga je nešto što, kad počnete da čitate, na primjer, ja nisam bila sigurna da želim da nastavim, jer je bilo previše odvratno. Međutim, Donato vas uvlači onako u priču. Prvo onako dođe i onako polako zatvara i ulači vas duboko i kad počnete da čitate ne možete da stanete. Znači, ova knjiga ima 475, ja mislim skoro 500 stranica. Ja sam to za jedan dan pročitala. U životu mi se nije desilo, mogu da pročitam ovoliku knjigu za jedan dan. Mislim, čitala sam kad ima 200 stranica, 200 i nešto, ali 500, to je kao da sam dve knjige od po 200 stranica pročitala. Knjiga je toliko dobra, toliko nevjerojatnih stvari se dešava tokom cele knjige. To kraj je katastrofa da ne možete ni da zamislite šta ko može da uradi. Glavna junakinja se zove Mila i Mila je u stvari bila ranije oteta i kroz celu knjigu pisan je onako slovim, pošto je ona kao štampanim, a kroz celu knjigu ima pisan, znači ona je ovako, evo, štampana, a kada devojčica, evo, da. Kada se piše, kada devojčica tipa piše i misli, onda to izgleda ovako. I u početku vi mislite da je to šesta devojčica koja je oteta, pošto pet su ubili amputiranjem leve ruke, dok je, ili desno, ajmo desno, nebitno, neke ruke, dok je šesta ostavljena u životu, zato što su joj davali lekove za usporenje krvotoka, da ne bi iskrvarila. Znači, kažem, mnogo je jako strašna knjiga i nije za svakog. Znači, 18 plus, ako ne imate ispod 18, nemojte ovo da čitate. Znači, ko ima ispod 18, ovo stvarno preporučujem. Ovo je za neke starije i mislim da trebate ovo da čitate posle 25, ne ranije, iskreno. Uvek sam mislila da je to 600 devojka do negde tipa do 300 stranice, kad vi kapirate da je to u stvari Mila. Jer je Mila također bila kidnapovana i uspela je da pobegne. Uspela je da pobegne tako što tamo je uvek bila neka devojčica, znači njoj su lomili ruku, nisu amputirali, to je taj kidnaper. I on je drugoj devojčici koja je to tipa 3-4 godine pre toga, koja je bila uvek uz Milu pored, ona joj je pričala nemoj da kao smiri se, tipa ne znam kako se zove, ide.
Znači, kidnapper se zove, na primjer, Steve. Kaže, Steve nas štiti, Steve je dobar, on nas štiti. Ovo Milo pita, od koga nas štiti? Ona kaže, od Frankie. Zašto sad kažem Frankie? Zato što ona kaže, to je izmišljen lik, on ne postoji. Ajde, izađi napolje, pošto njih uopšte nije držao zaključen, nego ova devojčica, u stvari, koja je već dugo bila sa svojim otmičarem, ona u stvari misla da je on dobar i da je on štiti, da ih on štiti. Uglavnom, na kraju je Mila uspela da je nagovori, one su izašle napolje i tako neka fora nebitno oslobodila se Mila uz pomoć tipa te devojčice. Međutim, u čemu se radi na kraju se nalazi neki zatvorenik u zatvoru, kako i počinje knjiga, koji konstantno čisti za sobom i ne ostavlja nikakve DNK sledova, kako se to kaže na srpskom, DNK uzorke. Uvek čisti sve za sobom, gleda svaku dlačicu, pasta zube, ne znam ja šta, uvek sve čisti, kašiku, ne znam ja. Ali na kraju ispada da je to bio Frankie, da se on zove Frankie. I Frankie je taj koji je pričao da se otmu te devojčice, pričao je šta, kako da uradi kidnapper. I konstantno je učio, na primjer, neke ljudi kako da ubijaju, kako da ovo, kako da ono. Oni, znači, mnogo, mnogo, mnogo stvari ima, ne mogu da prepričam, zato što je stvarno jako je puna događaja, prepuna događaja i likova knjiga i ne može, znači kažem, nije za svakog, ne može svako da stvari, ja sam na početku stvarno mislila da neću ovo moći da pročitam, ali kad sam stigla do 10. stranice već me uhvatila i knjiga me uhvatila i ja sam nastavila. Kažem, nešto što ću nastaviti da čitam, Donato Carisi, jedan od trenutno mojih omiljenih pisaca, zato što je ovo stvarno nešto predobro. Tako da morat ću iz ove serije knjiga da uzmem, da nastavim. Drugarica, jasno ako gledaš, preporučila mi je sljedeću njegovu koja je baš dobra iz ove serije, ne mogu ga pogledati, screenshotala sam na Instagramu u porukama. Uglavnom, jedva čekam, međutim, kažem, kad počnem da čim, da, toliko poruka da nisam pročitala da ovo, da ono, ja kažem, ljudi, ne možete, ako neko voli da čite, kad počne čita, on ništa drugo ne vidi i ne radi. Ja ne kažem, ne vidim, ne radim ništa sa svom djecom, ali djeca su oko mene, evo sad kako ja vama snimam. Sofija mi spava, Filip i Goša se igraju tamo, jedu sladoledi i gledaju, ne znam, televizor. Ja osam snimam, na primjer, sa njima sedim konstantno, kad treba da mi se spremi da jede, mi siđemo dole, ja im spremim da jedu, oni jedu. Ja nastavim da čitam, popnemo se gore sa Sofijom, vamo nam, oni su uvek oko mene, tako da ne znam šta je tu toliko čudno. Lav mi je u obdanišu, tako da mi je mnogo lakše. I zato sam uspela to tako da pročitam, tako da eto. Ko čita knjige, on zna koliko lako i brzo može se pročita knjiga ako je interesanta. Tako da eto, to je to, ovo su svaka preporuka od mene. Mlađi od 18, stariji je od 18 ili ti 25, crce 25, zato što je jako teška knjiga. Glavno, ljubim vas puno, nadam se da vam se dopao video i vidimo se za koji dan. Ćao!